Dobra vest broj 1. I danas je u Srbiji desilo veliko slavlje. Dobra vest na Radiju S. Znate šta je dobra vest? Kad u zemlju koja statistika pokazuje da svake godine ima sve više i više razvoda, vi upoznate bračni par koji je u srećnom braku tačno 75 godina. 75 godina već pres brak. Ona je bi mala, kad smo se uzeli 16, mene bilo 17. E, to kaže deka Budimir, koja je sa svojim baka Miljojkom najstariji bračni par u Kraljevu. I pošto je sad Budimir na vezi, ja samo da iskoristim priliku da pitam kako vam je deda to pošlo za rukom, svaka čast. Pa eto, samo radi. Ako verete, mnogo radi. Verujem. A tolerancija, razumevanje? Pa tolerancija, naravno. Razumevanje i čuvanje i naravno mora i ljubav da postoji. Pa da, mora ljubav. Je li to onda savjet za u današnju omladinu? Pa nema tu zaveta, omladina je malo drugčija, sad nije malo, nego okrenulo se, kafići su najviše upropastili i to. Mi nismo išli smo na te granke, išli na bioskope i sve, ali svi mi se alkohol mnogo i u saobraćaju smeta i u braku. Da, kakav alkohol, tome nema ni reči. Samo ljubav, samo tolerancija i čuvanje, da, čuvanje. Ko hoće da doživi ovo što su Budimir i Miljojka doživeli. I samo veselo i samo pozitivno. Čestitamo. Današnja dobra vest broj 1. I danas je u Srbiji desilo veliko slavlje. Dobra vest na Radiju S. Radio S.